A ja sad idem da radim. I nemoj posle da pitate odakle mu ovo, odakle mu ono. Znači, idem da radim. Izuzetno lep dan. Neko svira. Petak sam stigao. Juče na plac ovde parkiran kamion. Istovario. I sretnem mog senseja noga preko puta njegov kamion. Aktor, sila. Stali imam preko puta drugog, tačno. Rekao, to je ta škola. Trenutno se nalazim na deonici od Valjeva do Kosjerića. Dosta zeznuta ruta i treba da se obrati pažnja maksimalno. Zašto? Prvo, zašto ima mnogo krivina. Drugo, zato što je nemate toliku širinu. Treće, vidite baba izašla na put, da mi neko sad naišao u suprotnom smeru, posle bi ili babu ili njega bi morao da gađam. Tako da, baba, em što ne nosi fluorescentni prsluk, do duša je najveza danje, ali kažem, ne obraća pažnju previše, ali bakici je sve oprošteno, znači pozdrav za moju baku i za sve bake ovog sveta. Znači, trudit ćemo se da ih obiđemo maksimalno koliko možemo. Veliko srce za sve bake. Ali, deonica je dosta zeznuta. Šta se ovde radi uglavnom? Ja sam sad prazan, znači lagan sam, kad povučem drugi stepen retardera, on koči, znači tu nema nikih problema. Međutim, kad ste puni, zna da bude dosta teže. Naglo se odjednom kamion zaleti dole, teško ga zaustaviti, znači treba se vodi računa da se vozi polako, pogotovo Scania, znači Scania je specifična, ovdje ima mnogo neravnina, da ne odvalite nešto dole, jer ona kad se zaljulja dole zna da udari od asfalt i kako se zove, da ne bi se brani koštati ili nešto više od toga. Ovim krivinama, znači nikako na kočnicu. Izbegavajte kočnicu, nekad ćete morati malo da pipnete i pratite uglavnom, znači sa levo, da vam leva guma naleže na ovu punu liniju, znači toliko je maksimalno koliko možete da pravite luk, barem ja tako, znači nemojte previše da ulozite, pogotovo u krivinama. Evo, spuštam retarder, vraćam na mesto i lagano. U desno, znači kad se skreće da vam leva guma prati ovu isprekidanu liniju, to jest ovu punu liniju. Evo vidite kolike su one ravnine. Teško je kontrolisati kamion, kao kamion on se zaleti odjednom i mora da se vodi računa. Evo vidite, ja sad idem 40 na sat, treba još malo da usporim. Ovo trucka li trucka, put je jako loš, evo, da se iznervira čovjek. Naprimjer, ja kad sam počinjao, neki ljudi su mi govorili, kaže, mora da paziš zadnji točak, naprimjer, kad krećete ovako u desno, da vam zadnji točak ne skrene, ne znam, malo van puta ili na travu ili tako nešto, kaže, odmah se prevrćeš, odmah ovo, odmah ono. Iz mog nekog iskustva, ja sam uvijek vodio računa, najbitnije je, da znate otprilike šta vozite i koliko ste teški i da obratite pažnju na znakove
za ograničenje brzine, znači to nije niko glup stavio. Znači ako ograničenje 50, ne možete imati da idete 70 puni ili 80 i da naglo ulećete u krivinu, jer u tim slučajevima, ako vam točak, na primjer, sklizne, imate ovako, malo pre sam teo to da vam snimim, ali sam zaboravio, to jest punila mi se ova kamera, imate one kanalčiće onako malo dole. I sad, pri velikim brzinama, ako vam zadnji točak sklizne tu, ja ne znam kakva bi reakcija bila, nisam stručnjak, niti sam imao takvih nekih situacija da sam se prevrtao ili sleteo s puta, ali sigurno da može tako nešto se desi. Ovde ima ljudi dosta koji jure, koji su bezobzirni i sa kolima i sa kamionima, tako da baš treba voditi računa. Na nekim ovim deonicama zna da bude toliko usko da prosto ne mogu da se mimoiđu dva kamiona, nego eto, crno-crveno, samo da se moliš da nema nikog u suprotnom smeru. Evo, još malo stižem u Ričkosije, lagano da doručkujem sa Acom i da uzem mana da vratim za Beograd, Manojla. Tako da ostanite uz video, lagano. Malo smo bili do grada, klopali i evo sad smo došli na plac da Vaske vozi. Daj motorče, ajde, pali ga. Nisam ti vukao uš, nakaj neko urađen uš. Dobro raste. Danas smo rođendan. Gde si Vaske, šta radiš? Paši. Pa što ne kažeš ljudima da ti je rođendan danas? Koliko si napunio godina? 4, svaka čast. Hoćeš slaviti rođendan? Nećeš? Da. Kad slaviš? Sutra. Sutra, dolazi društvo i to. Svaka čast. Hajde, da vidimo kako voziš ovo čudo malo. Koliko može jedan sat ovo? 50. S R. Ona je super. Idem da snimim ono super tamo. Kolege još gleda da je neko vozi, nećemo da mu ulazimo previše, samo da idemo. A da, ovo je nov kamion, nema šta. Mislim da je ovo najmlađi u firmi što ima. Eto kolega, ako gledaš da znaš da sam ti ja ulazio. Super 500, pa da. Kako doliko je sve. Prava priča. Nešto ću za mene šta? Polako. Kakav kraj. Ajde, majstore! Thank you.
Ured je 300%. Delije Kosijerić, ste vi neka opasna grupa ovdje, da? Najopasnija. Evo da vidite ako ćete imati svoju firmu, znači od jutra do maka izgledate ovako, ja se vas uveče gospode. Masi prljavi. Pa to ti kaže. Masi prljavi. Neka hvala, bato, u ponedjeljak plata, lagano. Idem prema BG-u, Vaske i ja, pogledaj, lagani smo skroz. Tako, Vaske. Mi samo znamo da trošimo, bre. Nije fora da se samo rinta da se radi. Tako? Da. Si uživao se, navozao dosta, a? Nemoj da gutaš te bombone, polako, bre. Kamion, 600 ton, ili kao avion. Opa! Tam, tam, kao avion. Ko je najjači? Vaske i Šareni? Da. Idu njih dvoje, sve do Španije, sve se na putu pitaju, tako drži volan. Obavezno dve ruke držiš volan. Ne daš nikom da ti stane na put, razumeš? Znači ti si tata na putu kad voziš, ti se sve pitaš. Ovako stavi ovako. Znači, prva lekcija. Ušao si obuven u kamion, nadrljao ćeš zbog toga, znaš? Šalim se, sva sreća, pa je to man, da je u Skani ušao, onda bi nadrljao, ovako ništa. Sljedeća lekcija. Znači, obe ruke na volanu, nikako sjednom da glumiš mangupa kad budeš položio i to sve. Da mašeš rukama tamo ko ja kad se snijam ovako. Kad ste, braću, nego, obe ruke na volanu, čvrsto i gledaš svaku situaciju, pratiš. Možeš brzo da odreaguješ, razumeš? I, dok ne skupiš iskustvo, slušaš starije, kad ti kažu Vasilije, sine, još si ti zelen, druže, nisi ti sa FAP-a, nisi ti FAP-a vozio, pa zna. Kapiraš? Evo je majkica ti stigla. I najbitnije pravilo, ikad, to je, koje je pravilo? Samo 90, znači nikako 89, 88, 85, da kažem. Bravo! Šta radi? Gdje si s Linom? Evo ti je majka. Ja, jedna jedina. Kako je dobar, e, on je legendica, majke mi. Sa njim bi ja snimao po cijel dan, hoće još gore. Ali idemo da vozimo trak. Zoraš, da moraš dobiš i šuma. Nema ništa, znači dobro, ručna je pozadi skroz, iza da dobije mišijas. Ajde, vidimo se, idemo Delije. Ajde, čao bratski. E, može ne drift sa manom ovim? Samo vas, braću! Inako je na prodaju, bratski! Idemo sad do prijatelja iz Beograda. Ostavim ovaj kamion, čekaj da okrenemo. Ljudi, to vam je u suštini to za ovaj video. Vidjeli ste sve. Ovo je jedini razlog zašto sam ja u ovoj firmi. Mislim, nije samo ovo jedini razlog. Meni je stvarno lepo ovdje, ljudi mi ugoste uvek. I prijatni su, kulturni, normalni, sve može da se dogovore s njima, tako da to je najbitnije u životu, da ja ne moram da razmišljam, da lomim glavu. I samo da ja zovem Mileta, mog dobrog. Možda će mi se ugasiti, pošto imam 10% baterije na GoPro.
Šta se čulo? Gde si, rode? A gde si, boju? Evo me, sad završio sve, ostavio skandžu da se sređuje nešto i pokupio mana ovog teranga za Beograd. Ti? Evo, boju, vamo sam, znači uvatla me gužu, već dva sata se mučim od Verone prema Breši. Pa de tu gužva na 20 kecu, evo? A ne, od Verone na četvorci, samo sad da prođe, da izbiješ na 20 kec kad izbiješ. Da. 5 km ima kolone. Pa stani bre, parkiraj pa ujutru kreni rano bre. A kura, sve ima djen da se parkira. Mislio da umiđemo ne raduju djenovi dole, da to mi je cilj. Da. Da, pa će da mi se sred, imam utovar tek u sredu i u petak ću da krenem za Španiju. Pošto je sledeće nedelje neki praznik, nešto, nemam pojma, reče mi jaca. Pa jeste, ovaj u Španiji je praznik. Tako da bi ti trebao to da natovariš što pre i da gasiraš nazad. Pa u sredu mi je utovar u Šverigore, ko Saragose. Odlično, brate. Ništa, drži mi se, brate, idem malo na odmor i to je to, par dana. Ako, pozdrav, brate, pa opušteno je. Ajde, pa se gledamo nekom prilikom. Pivo neko za brata, je. Oću, kako ne. Ajde, pozdrav, čao. Braćao, vidimo se u nekom novom videu.